ja sam ti rekao, evo, sreće pa sam uzao kutiju, ne znam, 30 kesica, ne znam, domaću, ujutru ću ti napraviti nešto. Pio si alkohol, ne znam? Nešto malo si popio, ne? Alkohol. Pa, popio sam. A sad si trezan? Totalno skoro, samo sam umro. Ali sam popio 10 piva i 2-3 vina. Ali sam svež ušao, mogu popijem... Popijem bure, čovječ, ništa mi nije. No, ono, sprdan se, to mogu se zjebaviti, ali nisam pijen da kažem. Znaš, ja mislim da sam sprdan sa svim drugim curama, a s tobom ne. Ti si ženo, ovaj, ozbiljno. Ja? Da. Osjećam energiju. I to ozbiljnu energiju. Među vas dvoje. I to je ono pravo, ludilo, mozga. Dalje zajebano i ja sve to ja razumem. Polako, nema ušte potrebe. Mislim, realno ti kažem, sad se ne šalim, ozbiljna sam. Ko se šali, ja se nisam šalim. Ne, ja se ne šalim, majke mi. Sad sam zezala tu malo, prijatno je bila s mama i to. Ti nije prijatno, mi smo ti sigurno najprijatnija. Majke mi, ekstra mi je bilo, pa prvili ste mi dan na ovo moje igranje, danas završnica mi je bila top. S mama. Svima je, svako ko je danas s nama provao vreme, top mi je. Majke mi je top. Gori vatra. More, gori... Sanjaš, devojko. Ajde, uživajte malo, češkaj ti, Delija. Ne, češkamo se, mi idemo. Laku noć. Laku noć. Ajde, idi da jedeš. Uozbilji se. Coca-Cola. Mogla si kažeš, si pobiti ja vode, se ne mučiš. Jepote, ali da u cijeloj državi ne postoji muva osim u ovoj pušoni. Nisam te pitao zašto. Šta je zato, šta je, molim? Zato što... Zato što ostavio sve stoke. Prosipaju ovde. Nije, prvi dan kad smo možda sobili. Voze. A? Prvi dan kad smo možda sobili, nekada mi to još. Nisu bile muve prvi dan. Upravo si. Nisu. Dobro. Sad pertle mogu da bacim. Kako ti nije glupo nosiš Balenciaga? Mislim, to nas je najveći debile na svetu te takve batike. Mislim, dobre su, kad vidim ko nosi sve, baš su pakao. Da sam te pitala? Imam pravo da kažem. Ne sećam se da sam te pitala uopšte. A gde me drugi upaljač koji se ukrao? Ja ne znam, nisam ti je uzao života. Nisam majke. On mi je ukrao, Teodora mi je ukrao. Nisam majke. E, danas je tempo. Šta li je danas preko dana? Šta je to za nas? Realno ništa. Ja baš pričam neko je tu pitao nešto, rekao, jel te? Kad dođe ono pred Kragovce i kad vidiš 30 ljudi, tipa da je ostalo. I sa svih 30 misliš su najveći debili. U stvari su svih 30. Baš ozbiljne životinje. Mi smo svi ono da kažeš. Treba te preživati svi. Svi su ozbiljne životinje, nema tu. Baš mora možeš za ovo životinje. Psiha. Ma šta?
prijatelj psiha, nego je... Šta viš da imaš milijone da bi ti bila psiha tako zove, nego to ti je, ne znam ja šta, i mentalitet, i pare, i želje, i kompleks, ja ne znam, ne. Dosta ja razmišljam, ne mogu još da provalim neke stvari. A šta ti tačno nije jasno? Isto što i tebi, mnogo stvari vidiš, čuješ. Imaš to da praviš u životu, imaš to formalno, neko obrazovanje, znanje. Nešto neformalno, jer tako nešto, to ćeš i napraviš da bi gleda. Imaš te i ja. Lupam, to ti je kono. Imam ja druga jednog, jako je pametan momak. Jako veliki kockar. No, ono svaki put zna negde. I početak i kraj svega. I svaki put je kraj isti, da kažeš, čak i ako ne pretenduje da bude to sve tako. Da, uvek je isto. I onda ti nije jasno. I sediš i sto puta, jedno ti isto razmišljaš, vagaš, razmišljaš. A na kraju su uvek isto, kao da je zapisan. Ja sam uvek to, uvek sam to i pričao, kao da je Gepetto iznad meni, samo konci ovako, ja sam ovaj. Kao da sve mora da bude nekako. Kao da je zapisano negde. Pa naravno da jeste. Šta misliš ti? A dobro, ne možeš reći naravno da jeste jer nemamo da kažeš on neki dokaz konkretan za to. To sad pa dokaz je zato što nemaš objašnjenja za određene stvari koje se dese i koje radiš. E zato. A dobro, to ti je dovoljan dokaz. Ja imam, na primjer, knjigu koja se da, zove... Da, nešto postoji. Jasno. Nijem jednu knjigu jako dobro, koja se zove, ovako veliki slojem pišem, 356 dokaza da je zemlja ravno ploča. Ispod, a ni jedan da je okruglo. I sad šta? What the fuck? Šta uradi ti s tim očima tvojim, jel? Lepim tvojim očima. Kako si bila gadna? Baš gadna. Jasno, kao dan. I? Da si mi pilo, da? Da. Neverovatno. Pa ja tri puta mene Bog kaže, jel, majke mi moje, znaš? Ja nisam pravo. Ni dokle, ni što, ni... Aj, što mogu i da skontam? Dokle sam već. Ja sam mislim da ovde... Ovde... 70% žena nije normalno i... 80% muškaraca ovde postane nenormalno, iako je bilo delimično normalno. Misliš da sam ja bio normalan kad sam ušao, iskreno? Nemam ja pojma, ali... Šta misliš? Sad... Ja znam, na primjer, da ti nisi bila. Šta ti misliš da nema? I nemoj da utičem ovo što sam ja rekao za tebe na tvoje odgovor. Da li misliš da sam bio normalan kad sam ušao? Pa tako si delovao. Nula normalno. Trudim se, kao i sve. Trudim se, znaš, sam isto sam ono, prvi put to kad sam ušao, našao sam devojku, pomenuo sam firmu, trudio se, tako da sve to nekako smirim, da stabilizujem. Sve sam u sekundi spalio. Sam barijakom, ono, na kraju sam barijak bacio. A to ti je valjda tako sve to što ti kažeš zapisano. Da. Predstoji nam zabavan period. Kome? Svima nam. Ma, meni. Voliš ti da radiš u životu? Šta? Voliš li da radiš u životu? Šta? A stvari koje ti se ne rade, eto tako da kažem. Na, ko kaže da mi se ne rade? Ne kažem, pitan te da li voliš da radiš u životu stvari koje ti se ne rade. Ništa konkretno. Kako možemo da mi pristoji zabavan period onda? Zato što čovjek zna gde je ušao. Što ne znači da voli to. Za razliku od fanatika. Pa dobro, da.
Slažemo se mi sad u dosta toga, a? Ne, Sanje, majke će. Ne? Pa ja sam Uroš Radić, nisam to što si rekla. I kad smo pričali pre, imali smo neka slična mišljenja. Ne može se pomoći, joj, ma joj. Ponekad. Čekaj, nemoj samo da se mučno mi nešto. Nismo mi ništa. Što? Lopeta i ja ne lopetam ništa. Ne, ne, ne. Sve je to be continued. Sve ću, sve je ono... Ali da nas ne bi raskantali kao kurčeve, mlohave ovdje. Se, znači... Pa to... To čeka danas. Ma mogu mi se napuši kurcu. Danas ćeš da objasniš gledalcima što se zajebavaš. Ne znam, zato što su se dogovorili, da napravimo spored. Jer... Ti sam nešto dogovorio? Ništa, ona se zaljubila ko kretem. Sviđa mi se kako razmišljaš umjesto mene. Pa ne, evo sam. Molim. Budi pametno. Dođi to na naplatu kako god okreneš. Ne mora da dođe četvrti dan. Može! Što se mene tiče. Au, stajat ćeš ovdje do jula. Do jula mi jesu. Stajao bi svejedno do jula. Pa stajao bi svejedno. Pa to si sam sebi skuvao. Izvini, nisam ti skuvala ja. Nije nego iđe peto. Već sam ti objasnio malo te. Jebi ga. Tražili ste gledajte. Šta da vam kažem, Mr. Pirat? Jo, Mr. Mafija. Ta priča ti neće proći. Prošla. Alo, kurcu, što bi rekao Miće? Bolen si. Mislim, ja idem. Kako ti je? Mislim, I'm leaving. Joj, majka. Ti? Lako noću. I ga ćale kako se muti ovam. A tvoje, stvarno su kreteni da im ne daju krevet. Oh, yeah.